E, mi sada idemo do naših reportera da vidimo gde su oni ovoga jutra, iz kojih delova naše zemlje nam se javljaju. Dakle, selo Ježevica, Čačak, Kragujevac i Užice, tamo su naši reporteri ovoga jutra. Slikom najprije idemo u čačansko selo Ježevica na plantažu dinja kod domaćina Alekse Aničića. Tamo nas čeka Milana Sokić koja je proverao kakva je situacija zbog vremenskih prilika, da li se zakasnilo sa sadnjom i kada se očekuje da ove sezone dinja stigne na rod. Dobro jutro, imamo li našu Milenu? Nemamo izgleda. Eto, ja dok sam pročitala ovu najavu, izgubili smo... Evo je Milena. Milena, izvoli, čujemo li se? Dobro jutro, Marije, dobro jutro gledalcima Prve televizije. Tako je, nalazim se u podjeličkom selu Ježevica, kod domaćina i najvećeg proizvođača dinje u ovom kraju, Alekse Aničića, i koga ću pitati najpre koliko su vremenski neuslovi ovog proleća uticali na zasad dinje. Aleksa, dobro jutro i hvala što ste ovog jutra odvojili vreme za gledalce Prve. Na samom početku recite mi koliko se zakasnilo i koliko su vremenski uslovi uticali na zasad dinje. Dobro jutro, pre svega. Evo, nalazim se u jednoj parceli od 70 ari. Dosta su uticali ove godine vremenski uslovi, pogotovo kiše u prethodnom periodu. Imali smo zakašnjenje, baš dosta, negde oko 20-ak, pa čak i do mesec dana smo zakasnili za nekim zasadima. Ovo je neki zasad koji smo kasno zasadili, znači negde između 15. i 20. juna smo izneli. Trebali smo neku parcelu još da zasadimo, međutim nismo stigli, nekih 2 hektara smo trebali da odradimo, nismo uspjeli ništa da stignemo, nekih hektari 30 ari ove godine ćemo odraditi, tako da vidjet ćemo u narednom periodu, ja se nadam da će biti sve kako treba, stići će malo kasnije, znači negde oko 15. augusta mi se nadamo da će stići, tako da... Koja je sorta dinje u pitanju? Pa ovo radimo samo jednu sortu ove godine, Nevor, koja je najpopularnija za nas ovde. Nekako najbolja je i za obradu i za sve, znači prinos i sve kako treba je. Dosta odskače od drugih sorti. Ovo je pretežno voćarski kraj, mahom su šljive, jabuke, kruške. Otkud baš da zasadite dinje? Pa eto, svi se pitaju, znate kako, ovde je većinom voćarski kraj, šljive, jabuke, kruške. Eto, mi smo hteli malo da odskočimo od drugih, da se malo razlikujemo. Samo za kraj mi brzo recite, šta je po vašem mišljenju dinja, voće ili povrće, to je nekako večita dilema. Pa eto, večita dilema je oko toga, za mene je to voće sad neko povrće, neko voće, tako da ja mislim za mene je to voće. Hvala na izbojnom vremenu za gledalce jutra na Prvoj televiziji. Eto, Marija, toliko iz sela Ježevica. Dobro, hvala ti, Milena. Dakle, šetnju po Srbiji nastavljamo u Kragujevcu, tamo je sinoć završen 13.